ste redovan učesnik na sajmovima, znači tradicija na vašoj strani, ovoga puta drugo mesto, da čujemo vaše utiske. Znači da mi smo uvek u prvih 10, tako da to su baš sitne nijanse ko će biti prvi, ko 10. Kao što je profesor rekao malo u svom izlaganju. Bitno da se nastavlja ova tradicija proizvodnje pirotske kobasice peglane, koje je najzdraviji proizvod od mesa sigurno.